A šta je suština primjedbe vaša? Moja, ma šta će nama, bre, stranci, bre? Ma mi smo imali decu koje smo prodali, bre. I zadužili se isto. Ja sam mislio sada, kad je on rekao, pa znaš, prodali smo ovoga, kada on opet 40 miliona. Pa čekaj, ako smo to sve prodali, onda se šta smo ulagali? U ovoj Jugoslaviji. Srbiji, ja sam... U tom vremenu? Da. Vezano za državu, ali ne za informacije. On u ovome gde ljudi žive od 20.000 daje nekome stranom fudbaleru 40.000 mesečno. Jel vredi taj toliko ili šta? Ma ne postoji u ovoj Srbiji koji možda dobije te pare. Ne postoji. Da kaže gospodin Vučić, ne postoji. Ako kaže Srbija, i ja mu verujem, onda skini ove od 40.000. Dovedi one od 24 privatizacije već jednom. Dobro, ali možda, kako se zove... Ma ne treba nama stranac ni jedan, bre. Možda Zvezda bez tih stranaca ne bi bila ispred Partizana. Pa smo kupili 16 stranaca. Ali su oni izgubili derbi. Ma pusti, bre, derbi, kakav derbi, bre, ajde staj. Što? Koja je to ekipa koja 10 godina se bori i ja ti smo prvaci. A mi moramo napravimo, bre, liga koja je jaka 8, 10. A ne možda napravimo, jer ovaj kupio onoga za 300, pazi, nemamo para. Daj nam Vučiću pare, da se zove čiste pare, pa državne, bre, narodne pare. I on da. Da bi bili prvaci u domaćoj ligi? U domaćoj ligi? Ma ne bi im dao dinara, bre. Mi sa ovim klincima smo prvaci. S kojim klincima? Sa ovim klincima, sa tim Ristićem smo prvaci, recimo, eto. Sa Grujićem koga smo prodali. Nismo mogli da prodamo Grujića za 7 miliona. Zašto ga prodamo? Koliko smo dali ovome? 40 miliona? 400 miliona smo mu dali za godinu dana. A prodali ovog za 7. Pa koji smo mi trgovci? A bili smo poznati trgovci. Još od Obrenovića. Pa bio prodavao svinje u razveru kad nije bilo ni brodova. On prodavao svinje. I sada mi prodamo ovoga za 7, a uzmemo 400. Jaki trgovci do mojega. Pa šta je to? Ajde, jasni mi.